sa vama je Filip ili ti 10 ljudi sa vama je Filip. U ovoj epizodi ćemo raditi istoriju mojih telefona. Epizodu. Nema drugo kaže. Stari će ne zaplakati. Odmah sam poslije snimio. Prvi telefon koji sam imao jeste 6. Izvinite zbog ega. Sad će promijeni bukvon. Sreća, to je Sreća Pankoviću. Znači, prvi telefon koji mi je bio je ovaj. Naravno. Fuck mates, ima da to nema. In the fuck mates. Ovako ću snimam, brate, facecam kad budem igrao LOL. Znači, šta da vam kažem, znači, prvi telefon mi je bio onaj Samsung, to ste vidjeli u prethodnoj epizodi, onaj Samsung, onaj mali na dugmiće. Posle tog fona mi je bio onaj fon, kako se zove, Samsung Galaxy Young, taj telefon, on mi je dobro služio. Pa sam posle tog telefona, Alcatel One Touch Pop C1, Treći telefon mi je bio, sad ja iz glave razmišljam, treći telefon mi je bio Samsung Galaxy S. Znači, on je bio telefon ovako. Samo ne mogu da ga nađem, to jest ne mogu da ga nađem, a ne mogu na Google slike, pokazao bi vam. Tačno ga nema, on je kanadsko tržište. Da vidimo, onda peti fon mi je bio. Peti fon mi je bio tablet. Znači, onaj Lenovo tablet koji mi je bio, on je mogao da zove i njega sam nekoliko dana koristio, koliko sam koristio. Ne, pogrešio sam. Posle One Touch Pop C1 mi je bio tablet, njega sam koristio nekih 7 do 8 dana, dok nisam uzeo taj Samsung Galaxy S, pa on snimi 3 minuta, pa posle tog S-a mi je bio onaj koji je ono fon, da, Samsung Galaxy Core Prime i zadnji telefon s kojim sad snimam jeste Core 2. Znači, njega sam radio pitanje na izvori. Evo je maska. Znači, to je maska. Ovako, ovdje sve je maska. Znači, evo pitanja za pitanje na izvori na koji sam snimio. I eto. To je bilo to. Sve mi je kažem. Bacite like, bacite subscribe. Šarujte, lajkujte ovaj video. Znači, lajkujte, subscribe-ite, šarujte i to je bilo to. Ćao!